Pozdrav svima. Dobrodošli u Maestro Game. U Savac Vele kanal. Na novi Savac Vele kanal. Trenutno mi nešto nije glitchno. Trenutno sam u Minecraft preživljavam, ja ću se truditi da ovaj epizod uopšte ne odgledam. Kao što je sad trenutno na početku. Kao što vidite, cepamo drva. Ja se zove Sava, kao što se zove kanal Savac Vele. Through pomoću Fast Stone Capture. Ovo nam je za početak kućica. I za početak ne laga. Zašto nisam ptičica? Da letim daleko. Zapevah se ja. Znači na ovom kanalu će se dešavati svake svrhe. Zašto nisam ptičica? I idemo da koljemo krave. Pam param. Šta sam ja sad to doradio? No brzo ove krave, brzo, pole. Daj se sakra. Sarknula sam. I toliko. Očice.
kad bi malo još ovčice. Nego. Oj! Pa što? Baš sam čutljiv. A tek me prvo epizod. Kao što sam rekao. Sava Cvela sam dobio nazad po bivšem kanalu koji se zove Sava Cvela. Pitanje je zašto sam Savu Cvelu uradio, tako što ja se prezivam Cvetković. Cvetković. I Cvetković. Pa nisam htio da piše Sava Cvetković. Nego... Tako. To je dobro. Tako. Cvela sam samo dodao i eto ga. U stvari dodao sam samo L. Tako.
Idemo, bla. Kao što sam rekao, ja sam zagusto. 1-0. Gde su? Dobro, ne je bitno. To bi bilo sve za ovu epizodu. Nadam se da ste uživali. Vidimo se u sljedećoj. Pozdrav!